Ovo je samo tako je. Jedan deo gde, evo, mesto se sam izgubio i kaže, Bože, kakav ja izgledam. Ajde čujemo Stefana Karića. Ne, ovo više ne komentariš. Sizini. Ovo mi je, brate, pakao. Neću, želim uopšte. Danas mi je to isto rekao da sam ja protiv njega. Da, ovde kad smo bili na reklama, da komentarišem kao da idem protiv njega, ne znam ja šta. Ovo, ne bih mogao ništa lepo da kažem za ovo. Da bih mogao da prokomentarišem. Jednostavno, žao mi, eto. Anđela, hajde čujemo tebe. Hajde traži nekog neutralnog. Neće sad skočiti na Milicu. Koga ću? Ajde reci ti, evo. Neću ja da govorim. Milane, pa dobro večer, Milane, iskreno. Ajde, šta si ti mi dobro? Mensur, ja kad god nešto kažem, on to negativno shvati, krene da se raspravlja sa mnom. Ja Mensura komentarisati neću. Ja sam njemu u pubu posle ovoga, pošto je bio dolje ostao, to je bio petak igre istine, rekla, pošto je bio ostao sam dolje u pub. Rekla sam u mišljenje ovome koje sigurno nije ništa različite od onoga što me danas Stefan rekao, jer smo tu isto to komentarisali. Tako da mislim da svi u kući generalno imamo isto mišljenje u ovoj vezi koju najbolje njih dvoje znaju zašto ostaju u njoj i dodatno neću komentarisati. Hvala me. Hvala. Mina. Dobro večer. Mina. Pa šta da kažem? Nič žalim više njega. Jeste imali vas dvoje? Jesmo, imali smo. Meni je ovo... Bilo je svega i tu. Bilo je i ovakvih scena. Sve je to meni jasno. Rekla sam neću... Shvatila si da si ti razlog ove svađe? Pa da, čula sam opet nešto. Ja sam onaj dan rekla se ja tu povlačim nešto, nego sam još dodatno neke stvari pa sam se dva dana posle toga iznervirala sva što sam ode lupetala, ali nije sad to ni tema. Da, rekla sam da ću da ih pustim, eto, da vide da ja nisam problem, da se ja njima ni ne petljam u tu vezu. Ako su oni zadovoljni, ako njima lepo, meni još lepše. Tako da mogu da kažem da u jednu ruku žalim oboje i to je to, ne interesuje me ovo. E, misliš da će uspeti da opstanu uspore sve? Hoće. Hoće. Miljana, ajde tvoj komentar. Milane, ja ne komentarišem Mensura kako je plakao. Ja ne želim da ispadam monstrum zbog koga Mensur plača. Nijedan muškarac nije plakao toliko koliko je Mensur ove sezone. Kada sam iznala ovde komentar i kada je on počeo da plače, ja sam se osetila kao monstrum koji napada ovde ljude. Ja više neću da ga napadam. Ako je njima lepo, meni je još lepše. Ja na intervju kažem šta imamo svačoj vesti, pa i o njihovoj. Smatram da je ovo prava ljubav, da treba Mensur do kraja realitija da se bori. Ovo je ljubav. Nije ovo ljubav, ovo je od ljubavi jače, tako da samo napred, oni su meni idealan par i treba tako da nastavi Mensur, treba da se boriš za svoju ljubav protiv svih, ali treba da se boriš. I ja te maksimalno podržavam. I svi su ovde protiv tebe, počev tamo, ovamo, svi, veruj mi. I voditelji. Ti iskomentariš ono što vidiš. Dobro, bar se ne borimo za ljubav kako se ti boriš. I voditelji. Dobro večer, Milan, izvoli. Da čujemo tvoj komentar na ovo sa što si videla. Da, to je bilo četvrtak, svađali smo se... Ne, to je druga situacija. Oko žurke, oko klipa što nisam htjela da prokomentarišem, oko toga je nastala svađa. Ja u pušioni ne vidim da sam bilo kad njega uvredila kad sam mu rekla marš u pičku materinu. I to je to što se tiče mene. Što se tiče njega, on je ovdje pričao sve i svašta. Vređao me, što mu svaki put zamerim i to mi je najodvratnije. Ja njemu nijednog trenutka nisam niti spomenula bilo šta, niti sam ga uvredila na bilo koji način, sve kad je preterao i kad sam mu rekla bolje da mu kažem par puta marš ili ne interesuje me ili da raskidamo, nego da ga vređam, nego da mu pričam i da mu spominjem navode ili da mu spominjem ne znam nija šta, što on meni spominje odakle je došao i slično. Ja to njemu nikad nisam spomenula. Meni je bolje opet da kažem marš, manje će to da povredi nekog nego da mu spominjem neke stvari gde mogu da ga iznerviraju dodatno ili da ga uvrede. Bravo, vidiš, a ja ću da kažem, evo ja sam kriv za sve. Nije bitno ko je kriv. Samo sekund. Ima još mnogo gorih situacija u kojima sam ja postupio lošije u odnosu na ono kako je ona postupila prema meni. Ali vidiš ti kakva je ona sad. Ona sebe brani u ovom odnosu. Ona sebe brani u ovoj raspravi. Iako je ta rasprava zbog nje nastala. I ja sa svim silama trudim da ja samo malo ne treba da kažeš ništa. Mene boli uvo, ću li reći ja jesam li kriv ili nisam, nema veze, evo ja sam. Mi nisam ni potrebni. Ali, molim?
Rekao, mi nismo ni potrebni, vi očigledno. Ti svakako nisi potrebni. Normalno, ne bježim, ja neću da ne krijem ništa, ne zanima me. Bar se ne borimo za ljudi ja kažem, kako se ti samo da... Ja trebam da sednem na drugi k da bi se imala na državni bodu. Mogu li da... Da. Mogu li da kažem ja nešto ovdje? Piti devojku svoju. Ako nije problem. Što ona dobacuje meni? Gledamo postavke iz realitija, to je se evidentno. Samo malo, nije poenta sad da uđemo mi u raspravu s tobom, valjda da iskomentarišemo ovo. Pa kaži Fufici. Pa dobro, evo sad ona tebi može da kaže... Fufica ti je ta između nogu. Fufici. Evo, i što je poenta sad? Fufica vertigo. Fufica ti između nogu. Fufica ti između nogu. Kako se baš odzove? Sad čekaj malo, sad čekaj da iskomentarišemo, jer nije poenta da vas dvije uđete u raspravu. Ajde, Fufici. Ovako, Milane. Preuzela je samo... To je poja, eto, vidiš što je meni, na primjer. Ja se bojim i žrtvujem sve rizikujem koliko god mogu, koliko je od mene. Zato što je voliš. Ovaj, i nalazim se stvarno u nekom stanju užasnom. Užasno se osjećam ja, užasnom se stanju nalazim i neću da ti ni komentarišem, to nije ni bitno, to se može vidjeti po meni. Ali, evo ona tu priča koliko sam ja, šta sam ja sve njoj rekao, jesam. I sve smo to čuli. Ja neću sad ustati da branim sebe. U jednom trenutku da kažem kuku u meni, šta mi ona sad... Evo jesam, ja sam kriv za svaku situaciju, ali za sve. Ali niko nije rekao da... Ali ne moraš ti to da kažeš. Ja sam rekla da je zbog ali toga dobro, nastala rasprava. Ali dobro, ajne, prekidaj me, nemoj da me praviš budalom. Ako si odbranila sebe, pusti mene da kažeš što imam ja. Nemoj me praviš budalom. Okej. Okay. Nemoj da, ako sam ja, evo ja sam kriv za sve, u redu. Ja tebi rekao to, izvrijeđao ja tebe, sve što ti rekao, u redu je. Ja evo kriv za sve. I ja preuzimam krivicu na sebe, nije nikakav problem. Pa ja sam mnogo, ja sam cilj koji sam imao, zbog kojeg sam ušao ovdje, prokockao, pa da me boli kurac, hoću li ispast kriv u odnosu ili neću. Meni je mnogo bitnije bilo da ja ispunim svoj cilj ođe, nego da li sam ja kriv u odnosu ili nisam. Baš me boli kurac. Razumiješ? O tome ti pričam. Ali poenta je što ona uvijek treba da kaže meni ođe da ne bi ona ispala kriva. Ili da ne bi ona ugrozila šta to ima da ugrozi. Ja sam za sve ako ispadala kriva. A ja mnogo više, ja sam... Stani da kažem, brate. Dobre, ja sam ja mnogo više volim gubim. Uopšte neću ni da komentarišem. Ne možeš svaki sujetne. Naš narednik. Eto, zato je, zato je samo život. Nego sam za sve bila ja kriva i meni nije problem da budem kriva. Tebi je problem da budeš ti dobro, kriv. Ali ja evo sam ja rekla kažem, ja sam šta je bilo u klipu dobro, i to evo, je ja to. Sam kriv. Nije ali, bitno dobro. Ko je kriv. Ja sam rekla bitno. Odmah na početku da je rasprava nastala zbog mene jer nisam Milica, htjela bitno. Da komentarišem klip. Nisi rekla to sada ovdje u ovom izgledanju. Milane, nisam rekla, rasprava je nastala zato što... Ne, posvađali smo zato što nisam htjela da sada to nije rekla. Rekla sam sad, to! Sad, jeli? Sad onda nisam čuo. Pa nisi čuo, čuoš samo što ono što tebi odgovara što nije, ti želiš. Nije što meni, okej, okay, evo, izvinjavam ma važi, se. Ne moraš da se izvinjavaš dobro, više. Dobro, Milane, okej. Okay. Okej, okay, nisam čuo, dobro je, što pa je sad, moramo li dramu odgovara. I fakultu haos da nas... Čuješ da, da ja želim da, da budem oko toga. Jadna monstru, ne, nije. Pa sam jadna, sam stani, monstru. Stani, nisam čuo, ženo, nisam pa, čuo, majke mi, Milane, nisam čuo. To znam. Čuo sam taj dio neki gdje ona... Nema, evo ja sam kriv, pa ne može ona, neću da krivim više nikoga, ja sam kriv. Kraj tačka. Ne mogu, jer ne mogu tražiti spas u nekom, krivicu u nekom drugom. A tebi lepo ove veze. Nije lijepo, Milane. Ko je rekao da je lijepo? Šta? Ja, nije problem da ja kažem sve što je onako kako, sve kako stvari stoje. Nije lijepo, naravno, ali se trudim da bude, da nekako njoj neke stvari, ok, ovih zadnjih dana, od kad je ta zadnja svađa bila, kao da djeluje da je shvatila neke stvari. Valjda majka mu stara, neću jedino da poludim ođe, da izludim i to je to, zvataš. Mene nagrdi, ja kad uđem u ljubavni odnos, ja se nagrdim totalno i onda nisam ni za šta više. Možda kako me baciš slobodno. On je rekao da mu nije lijepo u vezi. Ne, nije lijepo u toj vezi. Ne, trenutno stanje sad. Trenutno stanje. Na osnovu stanje ne može da ti bude lijepo kad se svađamo. Ovo nije lijepo. Ali van svađe je vesa ti nije lijepo. Van svađe je okej. Okay. Pa što ne kažeš tako? Ali dobro, pričamo o klipu, okej. Okay. U tom klip. Smislu, o klip. U tim dobro, situacijama. Dobro, generalno i nije lijepo. Se rastio. Generalno i nije lijepo. Ali ti si ga pitao jeste. Kako je njemu, raste, da li je drugima stani, lijepo, ali nije bitno. Se. Pa stani, što si sujetna tako? Evo ti pa šta sam sujetna, valjda trebaš da kažeš šta... Pa dobro, ti ispadaš stani, monstrum jer si u vezi, a nije ti lijepo. Ne. Ma važi, boli me. Lijepo je. Jesi, lijepo rekao je. Si da ti nije lijepo. A stani, lijepo je, stani. Evo ja, na primjer, dobijam sad napad ovaj od nje, zato što ona mene razludi, dođe mi da se sad razvalim samog sebe ođe. Da uzmem i da udarim glavom, evo da otvorim glavu napola. Evo nećeš. To mi dođe. Sad... Stani. Ja sam ali rekla kažem, kada se svađamo, naravno pa da nije lijepo grozno. Je... Ali van...
Vanović, svađa, meni je lepo s njim kad se mi nasviđa, kad mi šetemo, kad se mi smemo, kad radimo nešto zajedno. Dobro, jeste, naravno da mi nije loše. Ali on je rekao, kad je Milan pitao jel ti je lepo u vezi, on je rekao, ne. Naravno da nije Milane lepo. Pa nije lijepo zato što mi se u zadnjih dana nam se dešava, dešavale, izdešavale stvari. Ne, pričaju svoje ime, nemoju moje. Dobro, u zadnjih par dana su mi se izdešavale neke stvari, kako se zove Milane, koje su nezahvalne, razumiješ, ne mogu, teško, razumiješ. Našao sam se u situacijama kad sam tu u Pušioni imao tu raspravu, više sati, jedan sat ili dva je trajala, dvije, tri rasprave, iscrpljen sam onog dana kad sam izašao, vrišta sam ođe zbog... Šta je bilo? Šta je bilo ođe prije nekoliko dana kad sam preko dana izašao i vrištao? Ona isto tako s nekim uvjerenjem da ja nešto radim. Onda, da si zaplako zbog mine. Nisam. E, kada mi je rekla da sam zaplakao zbog mine, a posle, nakon našeg pomirenja, onog, pa prije toga je opet svađa bila zbog, do koje posle TV-a, pa posle kad sam televizora razbio, onda sutra dan opet meni kaže na svo ono stanje, moj kaže meni, ne kukam ja, nego kažem šta se dešava na to retrospektivu. I ona, ja dođem pomiriti s njom i ona mi opet kaže na sve to, ti splako zbog nje. Nismo se pa tako nemoj, pomirili. Pa jeste, to Nismo. Je bila svađa kad je preko dana bilo. U toku slikanja, posle toga smo se pa, mi pomirili kad se sve završilo. U toku slikanja, pa nakon toga je bilo opet došlo do svađe kad sam ja opet izašao. I kad sam rekao, moguće da mi ona to ponavlja. Kako do sad nije plako toliko? Razumiješ što ti pričam? Znači, dešavaju se stvari, nadam se da će to da se stiša, pa da se smiri, jer vrijeme je konačno, mislim da stvarno nema šta više. Ja sam kako se zove, izgubio poent učešća u realitiju i cilj učešća. Cilj si u septembru izgubio. Cilj, mislim, ono što si u glavi zamislio da ti što sam u glavi zamislio, budeš komentator, da. Da neke stvari drugačije radim. A nema, ali dobro, na kraj... Desila ti se ljubav, ne možeš. Desilo mi se, nisam mogao da izbjegnem te stvari koje su se desile, nema veze, nije bitno, mislim, bitno je, ali eto. Moglo je to da se iskalkuliše, da baš ne dolazi, ja sam u zadnje vrijeme upao u taj neki začarani krug iz kojeg ne mogu da se izvučem i da se iščupam. I mogu ti reći da mi je, nije top, loše se osjeća, ne mogu reći da se dobro osjeća. Ne govoriš više, naša veza je idealna i to. Pa nije idealno. Nije idealno. O, imam periode stvarno kad sam zadovoljan, nismo mi 24 sata konstantno ovako. Ne. Ali kad mi budu ove situacije, ostavljaju trag na mene. Ostavljaju posljedicu kao na nju, ne kao na mene. Ne možeš se povratiti. Razumiješ? Ne mogu da se povratim brzo. I onda, ako je učestalo, onda je loše. Jer upadam u neka stanja iz kojih ne mogu da se iščupam. To je to. Ja kad uplovim, onda gubim smisao za humor, gubim harizmu, gubim sve ono što, čim raspolažem Kile. I što su moji kvaliteti, Milane. Jebi ga, nije dobro, ali Bože, zdravlja, nada šta se... Šta mi ćete biti zajedno vas za napolju? Ako ovako nastavi. Ako ovako nastavi, nećemo biti zajedno, ne možemo biti zajedno ni ovdje, a ne napolju. Svataš, nažalost. Ja kažem i njoj. I ona može da kaže nešto tako. Ne zamjeram ja njoj, ja se borim, evo mi ne raskidam. Raskine ona, ali se ja vratim, ti zato ne što daš, razumiješ. Da. Pa borim se, razumiješ, da neke stvari ispravi, Milane, ali ne znam, vidjet ćemo oći li vremenom... Sve, tako, slažem se samo s ovom. Ti si raskid prihvatio samo kad si ga ti onih mjesec dana, tako? Samo i tad bio regularan. Dobro, tad mu odgovaram. Tačno, tad sam prihvatio bio, slažem se da sam tu, nefer bio. Zbog toga što te ponižavala. Nefer sam bio tu, da. Nefer sam bio tu, opet kažem, nefer sam bio tu, nije u redu, stvarno, i izvinio sam se zbog toga i žao mi je zbog toga bilo, ali evo, ja sad... Se izviniš kada ti šamara? Kome, njoj? Njoj. Pa ne izvinjavaj mi se ali radi šamara, za pet, ali... Za dva minuta je ljubiš. Ali ne mogu da je razumijem. Vidi, neće mene taj jedan njen šamar, vidi, shvataš sad, ne znam ni ja šta učinjeti od mene. Niti će ja manje biti muškarac, niti ću ja biti neko ko je sad... Svataš, Milane, ponižen tim. Okej, to je, nije način, ne treba to, ne mogu da razumijem zato što ne mogu da shvatim da nije bitan šamar. Ajde, šamar manje više nije, ali ajde da ne bude svaka sitnica problem. Ajde da ne bude problem to što sjedim ja pored tebe, da ne, ali da ne bude problem to... To nije problem te bezobzirnost. Što ga nima će. Kaže da je to bezobzirnost. Ali ja, na primjer, danas sam bio nervozan. Imao sam svađu sam sa sobom i sa cijelim svijetom. Takav sam, tako sam se osjećao i kraj tačka. I tad sam bilo okej da budem pored njega, ne, da mu pričam na reklamama, e, vidiš, sve je to dobro, bilo dobro super. Si, bravo. Sad mu je super, bravo.
Dobro. Naravno, evo, jednom, dalje seo 5 minuta ovde, samo mi to je to. Da ti kažem šta je, stani! Na garnituru, onda je ostatak večera sede ovde. U 10 je počela emisija, a sad je koliko... Ali neće da sačeka, to je tako sujetno, bezobrazno, ljubomorno. Reč nisam rekla zbog toga, ali jednu reč. A jesi, evo, vidiš da mi pričaš. Pa evo, rekla si, evo, rekla si. A što kad vidiš da mi je dobro? Ne, ti nemaš obzira, ti nemaš obzira.